Da li je istina da mu nisi javio uopšte da ćemo doći? Nije istina, on je zaboravan čovjek, mama. Šta kažeš o Bogdanu Bogdanoviću u Kingsima? Mnogo bolje nego što sam ja očekivao. Koliko ćeš dati koševa? 25 za tebe danas, samo za tebe. Bogdanović je sprema za vrlo važan udarac. U ovom momentu odlučio se za šampionskoj tituli. Ohohoho, Bogdanović i pobjeda! U susret svetskom prvenstvu, petak u 22 na prvom.